udaljavanjem od sunca, što je apsolutno suprotno logici koju mi znamo na Zemlji. Tako da, ovo je potpuno novo stanovište, potpuno novo razumevanje univerzuma i potpuno... Jel ono ruši o naučno... Naravno, naravno. Znači, ovo je prva domina koja će pasti, ali koja će porušiti čitavo polje domina. Znači, ovo će izazvati promjenu ne samo u fizici i kosmologiji, nego i u filozofiji, medicini. Pa će dovesti do promjene u načinu kako mi razmišljamo uopšte, znači I sad si ovde u Kanadi, ja sam vidio tvoje predavanje, veliko interesovanje. Pa evo, očekujemo da video bude gotov i da onda krenemo sa daljim širenjem ove, da kažemo, nove teorije. Teorija bi bila nazvana da je to čisto nešto rađeno putem kalkulacije matematike. U mojoj teoriji nema matematike, jer je sve zasnivano na posmatranjima. Znači, ja posmatram univerzum i posmatram, naravno, podatke koji se naučno sakupljaju, ali moje tumačenje je drugačije od onoga što. Znači, ja se ne suprotstavljam podacima koje mi nalazimo ili merimo, nego se samo radi o drugačijem tumačenju podataka koji se dobijaju. Znači, što god da NASA i Rusi snime osionu, kao snimak, to stoji. Ali tumačenje toga... Da, razumevanje onoga što mi vidimo. Je li oni nešto kriju od nas? Moguće je da nešto kriju, ali u pitanju je isto veliko nerazumevanje. Znači, kad smo došli do takve situacije, kad god smo imali ovakvu situaciju, da nam je mnogo toga nelogično, nejasno, mračno i nedostajuće, uvek smo dolazili do zaključka da nešto fundamentalno je pogrešno u našem razumevanju, znači našim teorijama. I opet smo, znači, na tom nivou ozbiljni ljudi koji se ozbiljno bave naukom su svesni toga da postoji neka ozbiljna greška u našem razumevanju prirode i univerzuma. Šta je to? Znači, sa svojim radom i sa svojom knjigom ja sam uneo u fiziku antigravitaciju na jedan veoma jednostavan i logičan način, jer antigravitacija je sila koja nedostaje u prirodi. Znači, mi smo sada razumeli četiri osnovne sile u prirodi, jaku, slabu, elektromagnetnu gravitaciju, pri čemu su i jaka, i slaba, i elektromagnetna interakcija, i privlačne i odbojne. Jedino je gravitacija uvek se pokazivala kao privlačna. I to je svima smetalo i to svima smeta, jer je logično i normalno očekivati da postoji i odbojni aspekt tih interakcija. Ja sam to prepoznao gledajući Batru na legendarnom brdu Čegar još u Srbiji i pisao tome rad, zatim i knjigu. Batra je antigravitacijani fenomen. Način na koji zvezde kao nebeska tela proizvode ogromnu energiju koju emituju u okolni prostor je takođe, znači proces je zasnovan, znači upravo na efektu antigravitacijalnog dijanja zagrejane i isparene. Znači da priroda ima i dobro i loše, ono što mi kažemo u ljudima, dobro i loše. Naravno, dualnost uvek postoji, ono što se kaže yin i yang, znači uvek postoji i privlačna i odbojna komponenta, s tim što, znači, moj doprinos, da kažemo, svetskoj nauci i znanju je to da se na jedan veoma jednostavan i logičan način unosi u tu sliku antigravitacijna sila, koja je u stvari nedostajuća sila. Kad tu silu unesemo u postojeću fiziku i u postojeću nauku, jednostavno se desilo nešto što ni ja nisam očekivao. Došlo je do toga da moramo da napravimo potpuno novu fiziku. Zato se moja knjiga i zove Uvod u novu fiziku. Iako bi trebalo, stvari se zove Uvod u antigravitacijnu fiziku. Gorane, pošto si naučnik, evo sad si u Kanadi, kako niko drugi nije došao u Kanadu? To je interesantno zašto je to meni dato, ali eto ja moram s tim da se nosim, jednostavno od tog otkrovenja, ne bih je to čak ni nazvao eurekom koja se desila na Čegu 97. godine, nego je to bilo otkrovenje kada sam ja bukvalno dobio tu informaciju da je vatra antigravitacija i onda sam ja to počeo da procesuiram kroz svoje znanje fizike, pošto sam ja fizičar po obrazovanju. Došlo se do različitih zaključaka da je masa kao svojstvo materije relativna u odnosu na temperaturu, što se u prvi mah slaže sa Einsteinom, koji svu svoju relativnost i teoriju relativnosti zasniva na
relativnosti u odnosu na brzinu, ali mi iz fizike znamo da su brzina i temperatura uvek nerazdvojivo povezane. Znači, to se u prvi mah ne suprotstavlja Einsteinu. Ali kada se dalje ide i kada sam ja otkrio da se masa menja tako da može da postane i odbojna, znači da može da opadne po kvantitetu i da promeni kvalitet i da postane odbojna, tu onda dolazimo do toga da je ono što Einstein dao kroz svoju matematiku, u svojim teorijama, zaista pogrešno. Znači, ti postoješ odbojni prema Einsteinu? U većem delu. U manjem delu se slažem, u većem delu se ne mogu da slažem, ali moramo da dovedemo pitanje i Newtona i sve ono što smo mi znali ranije. Znači, i ono, Newton je uveo pojam masa u fiziku, ali smo mi uvek videli masu kao privlačnu, jer mi živimo na planeti koja je dovoljno hladna, bar na površini, i gde svako telo ima masu koja je privlačna. Kad uđemo u kosmos, gde imamo zvezde koje su vrlo vruće, mi dolazimo do toga da imamo materiju u krstovitom magnetnom stanju koja može da ima odbojnu masu i koja je odbojna i koja bude odbivena. To je u stvari mehanizam kako Sunce proizvode i sve zvezde, kako proizvode solarne vetrove. Jer upravo kao što gravitacija sve privlače što ima pozitivnu privlačnu masu, tako ista ta interakcija, isto to Sunce odbija svu odbojnu masu i proizvodi solarni vetar koji se širi dalje u... Dobro, još si rekao, kamen je svuda oko nas. Pa, kad razmatramo pitanje nedostajuće materije, mi kao deo kosmosa moramo da se pitamo koji je to dominantni materijal koji mi srećemo na našoj planeti. I kad počnemo jednostavno malo da kopamo, da kažemo, okolo na okolo... I ovde iza naši kamen. Da, i mi uvek naiđemo na kamenje. Naiđemo na kamenje veće, manje, da li je to pesak, da li je to šljunak, da li je to stenje. A ako kopamo dovoljno duboko, mi ćemo da dođemo do tečnog kamena koji je, u stvari, magma ispod tog hladnog pokrivača. Znači, mi živimo na planeti koja je, u stvari, tečna magma sa jako tankom korom. Ta kora je toliko tanka da je u poređenju sa jajetom tanje od jajeta. Znači, imamo planete, imamo asteroide, asteroidi su ohlađeni kamen, ali planete su još uvek vrući kamen, znači tečna magma sa hladnom korom. I mi to imamo svuda okolo. Znači, najlogičnije, najjednostavnije rešenje koje je očigledno, koje je u ostalom i očevidno, da je i Sunce napravljeno tečne magme. I da Sunce proizvodi svoje sobstvene planete i svoje sobstvene asteroide koje ima okolo, upravo eksplozijama i erupcijama na svoje planete. Sunčeve mrlje koje smo mi odavno prijatelji još i Galilei počeli da vidi, su u stvari sunčevi vulkani. To je ona magma koju je Sunce kroz svoje vulkane izbacilo iz dubljih slojeva i koja ima različnu hemijsku strukturu u odnosu na magmu na samoj površini i zato sunčeve pege izgledaju kao tamni. Ono što je... Sad je deo koji ćemo mi da prikažemo na videu sa ove svemirske stanice Mir, ali posle tog videa dolazi komentar o tome šta se u stvari događa. Na svemirskoj stanici Mir su rađeni razni eksperimenti. Sa vodom, sa vatrom, sa raznim materijalima. Ono što je meni privuklo pažnju i ono što je u stvari bio ključ koji je meni dao konačno razumevanje kako u stvari zvezde funkcionišu. Ja sam razumeo, prepoznao su zvezde tečna, usijena magma i razumeo sam da moraju da imaju šupljinu na sebe, upravo zbog delovanja i postanja gravitacijske sile, ali nisam do kraja razumeo kako u stvari zvezde funkcionišu iznutra. Taj video mi je dao konačne podatke da razumem kako u stvari funkcionišu zvezde. Ali da bismo objasnili taj video, zašto se to što se na videu događa, zašto mehurići vode, znači ako imamo vodu koju gravitacija, znači u bezdržinskom stanju drži u sfernom obliku, i ako imamo mehuriće vazduha koji su ubačeni sporadično po zapremi te vode, i imamo rotaciju te vode, gde je ta osa rotacije, ova linija, tokom vremena dolazi do toga da se svi mehurići skupljaju oko ose rotacije. To ste videli na videu. E sad je pitanje objasniti zašto je to tako.
Vrlo je jednostavna fizika koja to objašnjava. Mi imamo delovanje, znači, gravitacione sile, koja teži da tu masu vode drži u sfernom obliku. I zbog rotacije, oko ose rotacije, imamo centrifugalnu silu koja teži da sve ono što rotira odbaci od ose rotacije. Znači, imamo centrifugalnu silu koja deluje suprotno gravitaciji, tako da u ovom delu ovde i u ovom delu ovde mi u stvari imamo povećani pritisak. Gravitacija sa ove strane, sa spoljašnje strane, i centrifugalna sila sa unutrašnje strane sabijaju ove prostore, tako da svi mehurići su prinuđeni da odu u prostor sa manjim pritiskom, a to je upravo prostor oko ose rotacije. Znači, mi to jasno vidimo na snimku, da se rotacija, dinamika tog rotacijalnog kretanja odvija tako da će svi mehurići, gasovita materija, da se sakupe i naprave cilindar oko ose rotacije. Dobro, šta je tu novo u tvom otkriću? Ono što je to meni pomoglo da otkrijem je da shvatim kako u stvari zvezde funkcionišu. Ovo što sada vidite je nešto što je prvi put stavljeno na uvid javnosti. Znači, to je moja slika o tome kako zaista zvezda funkcioniše. Pošto je zvezda tečna usijana magma, koja neprestano ključa i, znači, neprestano proizvodi nove mehuriće, ona će, pored pravljanja tog cilindra unutra, imati pojačani pritisak, napravit će komoru. Zato što se povećava količina gasa, naravno vrućeg gasa, koji je opet ima svoje antigravitaciono delovanje međusobno, i stvorit će jednu komoru unutar Sunca, ali taj pritisak mora da se oslobodi nekako, zato što je to stalno rastući pritisak. Najslabije tačke su upravo oko ose rotacije zvezde na severnom i južnom polu. Znači, tu će zbog istog tog efekta pravljanja tog konusa, protiv koga se gravitacija ove tečne magme bori, pošto gravitacija teži da sažme, da zatvori taj prostor, taj otvor, a pritisak gasa teži da se tu oslobodi, mi ćemo imati na otvorim, znači na severnom i južnom polu, mi ćemo imati pulsiranje tih otvora. Znači, tu će se zvezda radi kao jedna furuna koja ima, znači, antigravitaciona furuna koja gasove koji su unutra stavlja pod pritisak i zagreva Sunce iznutra, ali se taj višak pritiska oslobađa kroz severni i južni pol. I mi imamo neprestano pulsiranje otvora na severnom i južnom polu. Okej, Gorane, odakle je uopšte energija? Sunce, temperatura magme na Suncu, na površini Sunca je smanjena sa 5800 stepeni, koliko je bilo ranije procenjena, na 3500 do 4500 stepeni Kelvina sada. Što se desilo posle objavljivanja moje knjige, što može da bude slučajnost, ali i ne mora da bude slučajnost. Postavlja se pitanje kako je moguće da Sunce toliko energiju isijava u okolni prostor, ako je to temperatura, recimo, 4000 stepeni, što je temperatura magme na našoj planeti. Kad mi merimo temperaturu magme, odnosno lave koja vruće iz vulkana, mi opet dolazimo do te iste temperature, 4000 stepeni. Znači, ta temperatura se pojavljuje i na Suncu i na Zemlji. Kako je onda moguće? Pa upravo to dejstvo antigravitacije, koja isparenu fotosfersku supstancu, jer mi imamo ključanje i po površini Sunca, spoljašnjoj, i po unutrašnjoj. Ono što se događa spolja je ono što mi, da kažemo, možemo da vidimo i što ubrzava tu vruću supstancu koja ima odbojnu masu do takvih brzine i do takvih temperatura da mi imamo porast temperature sa odaljavanjem od Sunca, imamo porast temperature na 20-30.000 stepeni u fotosferi i imamo temperaturu od milioni i nekoliko miliona stepeni u koroni, što je još dalje, što je apsolutno suprotno logici koju mi znamo, ali se apsolutno slaže sa logikom da antigravitacijona sila ubrzava sve više i više tu materiju koju isparimo. Znači, mi imamo solarni vetar koji, to je spoljašnji solarni vetar, i imamo takođe i unutrašnji solarni vetar, znači, pošto ta magma ključa i unutra i izbacuje, na isti način izbacuje te gasove, ali na taj način što ih sabije u ovu komoru, i
kad sabijete gas, uvek dobijete prosečne temperature. To vas znam. I kad pumpate gumu na bicikli, vi ćete dobiti zagrevanje pumpe. Okay. I sada, u vezi do sadašnje teorije i tvoje nove teorije, šta je, ko greši tu negdje? Su mi ludi ili si ti ludi? Pa, ono o čemu ja pričam je vidljivo. Znači, ovo što ja kažem, kako zvezde rade, ono što sam ja otkrio posle ovog videa o vodi koja rotira sa mehurićima, mi upravo vidimo ovo o čemu ja pričam. Znači, mi detektujemo da je brzina solarnog vetra na polovima najmanje tri puta veća nego na drugim delovima spoljašnosti sunca. Znači, mi vidimo da se tu materija izbacuje mnogo brže, da se gas izbacuje mnogo brže nego na drugim delovima. Jedino što nismo razumeli zašto je to tako. Znači, izbacuje se brže upravo zato što je to gas koji je iz unutrašnje komore sunca i izbačen na površinu, odnosno u okolni prostor. E sad, šta je dalje dokaz da je to tačno? Mi smo otkrili nebrojeno mnogo do sada pulsara. Mi pulsare smatramo posebnom vrstom zvezda, jer mi vidimo da pulsari emituju ogromnu energiju, ali u impulsima. I mi možemo da prepoznamo pulsare upravo po frekvenciji kako oni pulsiraju. Šta su u stvari pulsari? Pulsari su u stvari zvezde koje na isti ovaj način funkcionišu. Znači, postoji samo jedna vrsta zvezde. Znači, sve zvezde, bilo da su velike, male, funkcionišu na ovaj način. A zvezde koje mi vidimo sa Zemlje, iz pravca južnog ili severnog pola, mi njih vidimo kao pulsare. Znači, kad bi naše Sunce mogli da vidimo iz pravca južnog ili severnog pola, ako pošaljemo sonde koje će da posmatraju, mi ćemo videti isti fenomen kao što vidimo kod pulsara. Znači, pulsari su zvezde kao i sve druge, jedina razlika je što mi pulsare vidimo iz pravca južnog i severnog pola. Znači, mi nemamo više vrsta zvezda kako danas smatramo da imamo, ne znam koliko broja vrsti zvezda. Sad izvedi, Gorane, pre nego odemo na commercial break, tvoje to isto proučavanje u Nišu, u Srbiji, nije imao, niko nije reagovao. Ovde u Kanadi vidim, svi su se zbunili, i naučnici, i profesori. Pa, kad su ljudi pitali, neko je postavio pitanje kakav je stav zvanične naučne javnosti. Ja sam rekao da stav još uvek ne postoji, zato što ono što sam ja na ovoj prezentaciji rekao je zaista prvi put rečeno u obliku kako je rečeno. I komentari će tek uslediti. Znači, ljudi su se seli s nečim potpuno novim, znači to je potpuno drugačije shvatanje od univerzuma, od onoga što smo mi do sada smatrali da univerzum jeste. I to kao tako predstavlja revoluciju veću i od promene iz ravne zemlje u kruglu zemlju, što je pitanje geometrije, i isto promene koje je Kopernik doneo iz geocentričnog sistema u heliocentrični sistem, što je opet pitanje geometrije. Mi smo sada došli na nivo kad ne samo da menjamo geometriju, znači ne da samo da je sunce, da su nebeska tela okrugla, nego su i šuplja iznutra, znači sva nebeska tela su šuplja iznutra, uključujući i planete, što ću ja na jednom od narednih crteža da pokažem. Znači, mi menjamo i geometriju, ali konačno menjamo i pravu fiziku, to jest način na koji zvezde proizvode energiju. Znači, to nije... To su znanje od tebe lično plaši ili... Pa, saznanje je vrlo veliko i može da bude opasno i pozdravlje. Ja to sam svestan, ali ja to moram da kažem. Jednostavno, došlo je vreme da se to kaže i da se stavi na javnu raspravu, što bi se reklo, znači svetske naučne javnosti, i ne samo naučne, nego i filozofske javnosti, jer je svaka velika promena u bilo kojoj nauci uvek izazove promenu u filozofiji, znači potpunom razumevanju univerzuma i prirode i do promene načina našeg razmišljenja. Znači, sve zvezde funkcionišu nam na taj način što imaju unutar sebe šupljinu i imaju otvore kroz koje tu taj višak pritiska koji se javlja zbog stalnog ključenja oslobađa. Kada razmatramo pitanje planete, planeta, na ovoj slici možemo da vidimo kako planeta izgleda. Planeta je takođe kao što i Zemlja, znači tečna magma
ova crna isprekidana linija je u stvari centar gravitacionog privlačenja. Pošto je unutra šupljina, znači mi imamo da je centar gravitacionog privlačenja ova isprekidana crna linija. To znači nije centar, pošto u centru je šupljina. I sad, pošto mi imamo na planetama hladnu koru, koja drži svu tu tečnu magmu oklopljenom i zatvorenom, mi imamo konstantne otvore na planetama. Na planetama su otvori konstantni, oni ne pulsiraju kao kod zvezda, jer zvezda je tečna i tečnost teži da se uvek zatvori usled gravitacione sile, ali kod planete koja je oklopljena u ljusku kao kornjača, znači mi imamo konstantne otvore. Sva nebeska tela, sve planete i sve zvezde su šuplja nebeska tela. Kad smo došli do zaključka da su zvezde tečna magma, mi smo iz problema nedostajuće materije ušli u naredni problem da imamo previše materije. Ono što nismo uspeli da razumemo, znači što ja nisam uspeli da razumem do poslednjih nekoliko meseci, je to da je to tečna magma sa šupljinom unutra. Kada to shvatimo, onda imamo potpuno sliku materije u univerzumu, da je to, znači, mi zaista vidimo univerzum u celini, ali mi zaista nismo razumeli šta je univerzum. Znači, ne samo da je to tečna magma koja ključa na zvezdama, nego da je takođe to, da su to tela sa šupljinom. E, onda imamo 100% materije, nemamo ni viška, ni manjka. E sad, finalno pitanje pre commercial breaka, koje je tvoje pitanje za nas? Da li verujemo nešto ili ne verujemo? Ja sam na kraju svoje prezentacije, pre nego što su ljudi počeli iz publike da postavljaju pitanje, postavio pitanje publici. Da li još uvek neko od vas, posle svega što sam rekao, veruje da je Sunce gasovito telo? Odgovor je bila tišina. Što je za mene bio najbolji odgovor, znači da više niko nije smatrao da je Sunce gasovito telo. I ja očekujem da će ljudi shvatiti jednostavnost i logičnost onoga o čemu ja pričam, jer je sve ponovo se vraćamo na osnovnu priču da samo jednostavni principi mogu da vlade univerzum i da vlade univerzum. E sada, moje laičko pitanje, pošto je tvoja teorija da je Sunce šuplje, znači mi smo šuplje. Naročito kad smo gladni. A ostalo mi i mi dišemo, znači ima šupljina i u našem. Naravno, znači sva nebeska tela su šuplja, imaju šupljinu, znači uključujući planete i uključujući zvezde. Mala nebeska tela kao asteroidi, znači ono što se lako ohladi kao kapica magme, to je znači kamen koji je, znači tu nije bilo vremena da dođe do rotacije i do kreiranja te šupljine, nego se jednostavno to ohladilo toliko brzo da je to bukvalno kao veliki kamen. Dobro, i sad mi skupljamo pritisak iznutra i onda neko pukne i onda kaže svašta, znači to je to, izlazak energije. Da, da potkrepim moju priču još jednom slikom koja nam pokazuje znači kako u stvari izgleda naš sunčev sistem. Znači sunce je tu u sredini, oko njega su planete, a iza planeta se nalazi ovaj Kuiperov pojas. Znači to je jedan veliki pojas sa ogromnim nebrojenim sa ogromnim brojem asteroida. Znači mi imamo ne samo asteroide i... Kuiper belt, koliko je dao to ime? Pa po čoveku vjerojatno koji je to otkrio. Aha. Ali znači imamo jedan ogroman pojas iza orbite Plutona, koji je, ovde tu sad ima neke dimenzije, to su vrlo velike dimenzije, znači vrlo velike rastojanja, ali imamo ogroman broj opet asteroida, znači hladnog kamenja. E sad, posle toga još dalje imamo jedan još veći oblak koji je na mnogo većem rastojanju i mnogo je veći po svom obimu i taj oblak mi zovemo Ortov oblak koji zatvara kao u jednu, da kažemo, veliku ljusku jajeta, zatvara ceo naš solarni sistem. Znači, naš solarni sistem nije samo Sunce i planete, nego iza planete imamo prvo Kuiperov oblak asteroida, a posle toga svega je to u jedan sferični, ovaj u obliku diska, a ovaj je sferični koji je kao jedna lopta u kojoj je sve zatvoreno i koji ima još mnogo veći oblik, još veći broj asteroida. E sad, kako je nastalo sve to kamenje? Znači, Kuiperov oblak je kao i planete nastao odbacivanjem erupcijama magme sa površine Sunca koju mi vidimo.
Znači, eksplozije su uvek prisutne i znači sav onaj materijal koji dobije ubrzanje da može da napusti gravitacijono polje Sunca je počeo da rotira oko Sunca. Planete su najmasivnije, pa su one i najbliže Suncu, a ova mala, da kažemo, malo kamenje je otišlo mnogo dalje i ono je išlo oduvano solarnim vetrom na veliko rastojanje. Tako da, znači, Kuiperov oblak je nastao erupcijama sa spoljašnje površine Sunca. Ali ovaj Oortov oblak, koji je najveći i koji je sferičan, je nastao upravo kroz to izbacivanje magme i lave kroz otvore na severnom i južnom polu Sunca. Znači, pošto je tu brzina mnogo veća, brzina gasova, isto ti gasovi sa sobom odnose kapljice magme. Te kapljice magme se hlađenjem pretvaraju u asteroide i pošto imaju mnogo veću brzinu nego što imaju brzinu kapljice koje su sa površine Sunca, one su na mnogo većem rastojanju, tako da su da je Oortov oblak nastao upravo kroz rad ventila, da kažemo, na južnom i severnom polu Sunca, gde se oslobađa taj gas, višak gasa, i koji onda pravi ceo ovaj Oortov oblak. Tako da, ono što mi vidimo danas, što možemo da vidimo kako u stvari Sunčev sistem izgleda, je upravo potvrda onoga o čemu ja pričam. Je samo još jedna velika potvrda da sam ja dobro i pravilno razumeo kako u stvari zvezde i pre svega naše Sunce funkcioniš. U principu, da bi dalje razradio tvoju teoriju, tebi je potreba diskusija i dosta para. Pa ne, ozbiljno. Pa dobro, za diskusije je uvek dobra, zato što, što se kaže, ono, sukobljavanje i mišljenje uvek dovodi do novih kvaliteta i, naravno, nova pitanja koja će Ali ova pojaviti. Tvoja teorija sada ruši sve ovo do sada što smo znali. Tako je, znači... Znači, mnogo je opasno. Slažem se sa tim, jer mi nikad nismo bili spremni za velike promene. Znači, čovek je uvek po svojoj psihologiji, kako smo mi napravili, po tom psihološkom sastavu bio spreman, uvek smo spremni za male promene, ali nikada nismo bili spremni za velike promene. Mi se sada nalazimo u situaciji da treba da promenimo bukvalno sve što znamo. Jer sa promenom razumevanja zvezda i univerzuma mi otvaramo pitanja nastanka univerzuma, znači Big Bang teorija više ne može da važi. Čitava teorija kosmologija koja sada postoji mora da se napravi, da se izgradi nova kosmologija. Moramo da shvatimo ceo univerzum od ono što kaže, pokušaj da shvatimo kako je nastao do toga, šta će biti dalje, znači kako će se odvijati u vremenu, sve moramo da promenimo. To će dovesti do promjena, velike promjene u fizici, uvek dovede do velike promjena u drugim naukama, do promjena u filozofiji. Evo, izvini, ja ti dajem sad $10, znači svi ovi danas bogati više neće biti bogati, a mi ćemo da se obogatimo. Pa to ćemo da vidimo. Kako istorija pokazuje, oni koji su bili bogati su obično pokušavali da sruše one koji su hteli da im poruše bogatstvo. Tako da se bogati nikad nisu još predali tako lako, pa se ne verujem da će se predati ni sada. Evo šta mi imamo iskustvo Tesla. Tesla nisu dozvolili da uradi ono što je mogao i što je bio spreman da uradi. I dan danas je Tesla izbačen iz knjiga i iz zvanične teorije. Znači, to je jednostavno znanje koje se nama ne dozvoljava. Ja sam sad ovo dao na uvid širokoj javnosti i bit će, znači, kroz video prezentiran na YouTube, na internetu, da bi se to znanje toliko proširilo da više niko ne bi mogao da ga potisne, sakrije ili da ga... Dobro, ti nisi neki Snowden ili nešto u nauci? Pa ne bi voleo da sebe poredim sa Snowdenom u nauci, ali... Ja sam jedan od ljudi koji neke nove puteve tiči. Eto, naravno, kad idete prvi kroz džunglu, vi možete prvi da naletite na lava ili na krokodila ili tako dalje, tako da ste najizloženiji opasnostima koje džungla nosi. Znači, ti si kao Indiana Jones. Pa jeste, neko mora da se sukobi sa duhovima prošlosti i sa opasnim kreaturama i tako dalje. Jeste, a zašto to? Zašto to mi Srbi opet mora da radimo, zašto mi moramo da probijemo neke zidove glavom, ne znam, ali nam je to dato, zašto je srpska pamet izabrana da prva razume ovo, ja to isto ne mogu da dam odgovor na to, ali kao što je Tesla bio u mogućnosti da da i najcitiraniji naučnik danas je Milanković, zbog svih ovih klimatskih priča, znači sad
i ja mogu da se pojavim kao neko ko će da bude citiran i smatran novim pionirom u novoj revoluciji. Šta će i gde to dovede, ne znam, jer eksperiment je živ. Pa tebe je dovelo u Kanadu. Da, dovelo u Kanadu. Vidim, imaš majicu, živjela Kanada. Ne kaže. Imaš pusa nekog i neke životinje. Pa, jel ti je lepo u Kanadi? Pa ja jesam zadovoljan svojim životom u Kanadi. Radi se o tome da kad sam ja prezentovao knjigu, kad sam počeo sa prezentacijama u Srbiji, pokazalo se da ni moje kolege u Nišu nisu bili fizičari, nisu bili spremni da razumeju, da shvate to. Mi imamo problem što očekujemo da nam znanje dođe sa strane. Pre svega očekujemo da nam iz Amerike dođe znanje. Znači da nam oni kažu kako da mislimo i kako da vidimo, kako da razumemo neke stvari koje mi vidimo. Mislim da je vreme da odrastemo i u tom smislu da počnemo da verujemo da i mi nešto možemo na osnovu svoje pameti i svoje logike da razumemo, i to čak i na bolji način nego što su oni to. To je bio jedan od glavnih razloga da sam ja i prešao okean da pokušam da ovde proširimo. Zaista je otkriće i otkrića do kojih sam ja došao, zaista su toliko velika da su na ono što kaže nas, veličina je na svetskom nivou. Znači, ovo utiče na celokupno znanje na globalnom nivou i očekujem da će sada i kolege iz Srbije da me shvate ozbiljnije i da pokušaju da razumeju koliko je ovo sve jednostavno i logično. Znači, snaga onoga što ja govorim se sastoji u posmatranjima, jer ja sve ono što, zaključke do kojih sam došao, sam izveo iz posmatranja univerzuma i svega i prirode što mi možemo da vidimo danas, prosto logike i osnovnog principa da je ono najjednostavnije rešenje u stvari najverovatnije tačno rešenje.